očitavanje potrošnje vode u Pirotu i daljinski, bez otvaranja šahti, bez ulaska radnika vodovoda u dvorišta korisnika. To je brži način koji omogućava i pouzdanije podatke o potrošnji, kaže direktor Pirotskog vodovoda Zoran Nikolić. Jednostavno prolaskom pešice, automobilom, čitava ulica može da se očita, odnosno potrošnja vode može da se očita za nekoliko minuta ili možda manje od toga. Sve bi to dalo jako dobre rezultate kada je brzina čitanja u pitanju i naravno pouzdanost podataka, jer se automatski sve to prenosi kasnije na računar i štampaju se računi. Mi smo krenuli prošle godine sa probno sa 150 tih vodomera. Ove godine planiramo još najmanje 150, bukvalno ovih dana treba da to sve stigne ovde kod nas i da budu namontirani. I to je za sada, mogu reći, na neki način eksperimentalna faza gde smo mi hteli da vidimo kako to funkcioniše. Prvih 150 sve to odlično radi i mislim da ćemo mi sve veći i veći broj vodomera na taj način menjati. Daljinskim očitavanjem omogući će se i da se računi ispostavljaju na mesečnom nivou. Sada je to na 2 meseca. Naplata računa poslednjih godina je oko 95%. Realizaciju ovog projekta vodovod je započeo prošle godine. Uveliko se radi i na pripremi za realizaciju kapitalnog projekta izgradnje gradskog postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Završena je studija izvodljivosti. Maltene na svakih 10 dana imamo određene tehničke sastanke da bi se pojasnili neki tehnički detalji, da bi sve kasnije moglo da se uradi kvalitetna projektna dokumentacija. Ono što je bitno, poprilično ambiciozno je sve to postavljeno, znači do meseca oktobra ili najkasnije novembra projekat bi morao da bude završen. Kada imate projekat, onda možete da pokrenete i tendersku proceduru i ja se nadam da ćemo tim tempom uspeti da završimo posao. Znači, sada se radi nešto što nije možda vidljivo našim potrošačima, ali kažem, to je razrešavanje tehničkih detalja, to je izrada projekta i dokumentacije i ja se nadam do kraja godine da ćemo projekat imati gotov. Na ovom projektu nastavlja se i saradnja sa KfW-om.